Lep pozdrav, drugari moji, od Milana Impe. Evo krećemo sa izradom još jednog placa. Isto je mesto Grocka, ovde je nadomak Beograda. Sad ćete da vidite kakva je konfiguracija placa i šta sve treba da se uradi. Evo, obratite pažnju. Cela ova površina ima negde oko 15 ari. Ima da se duboko isfrezira, fino isfrezira, odnosno da se duboko izrilja frezom, pa da se fino isfrezira, pa nivelacija, nakon toga kultivatorom završnica, pa izrada simetrije, ima jedno 5-6 operacija. Sve ovo što snimam i što slikam, to se sve frezira. Komplet. E sad, zemlja je tu manje više nasuta i sasvim solidno, nije baš ni mekana, nije ni tvrda, međutim ovo su veliki nagibi. Pogledajte, ja od ozdo moram da krenem kao ovamo. Pogledajte iz ovog ugla, odavde se mnogo bolje vidi. E sada, da li ću ići u rikverc, kako ću raditi, to ćemo vidjeti. To neće biti jednostavno, ali ćemo polako to da uradimo. Neću sada da radim nagibe, malo sam i umoran od posla. Sada nagibe neću, sada ću raditi ovu u ravnici ovde. Pa ima tamo iza kuće još jedan deo da se radi. Dakle, sve se ovo frezira. S druge strane, da vam pokažem, da vidite, sklanjaju se ova konstrukcija gvozdena i taj deo se komplet sve i tamo i gore i ovde sve se frezira. Eto tako. Ljubim vas i volim i lep pozdrav od Milana Impe, vidjet ćete moje radove u toku izvođenja. Ajde, svako dobro i prijatan radni dan vam želim.